komšijski derbi. Plašili smo se vas da znate. Ja, dobro, mi sasvim drugačije igramo na strani, drugačije kući. Sigurno da pobede protiv Zemuna i Beovuka kući pokazuju da smo na neki način i domaća ekipa. Tu ste nam završili veliki posao. Da, sigurno pobedom protiv Beovuka vama smo učinili veliku uslugu. Iskreno se nadam da će Piroćanci ove godine ući u veći rang. To im od srca želim, čestitam na zasluženoj pobedi. Žile! Bili su bolji protivnik večeras, više su želeli pobedu, jednostavno njima je svaka utakmica do kraja sezone biti ili ne biti. I ja još jednom kažem od srca želim da Pirot sledećeg godina gleda prvu ligu.